Jednog sunčanog jesenjeg dana 2017. godine naša novinarska ekipa bila je gost jednog od glavnih protagonista poslovne priče koja je nazvana Fatalni začini. U selu Vukićevica kraj Obrenovca tada nas je dočekao gospodin Milan Babić i objasnio kada je ušao u priču sa najljućim papričicama na svetu, kako se one proizvode i naravno da bismo razumeli o čemu se zaista radi i ispitali svoj prag tolerancije na ljutinu, na kraju smo ih degustirali. Iskreni da budemo, i danas se sećamo žara u ustima i suza u očima, ali pre svega pamtimo vrhunsku zabavu. Zato se na početku ove reportaže podsjećamo kako je to tada izgledalo. Ovaj insert nam je oduvek posebno drag, a saznanje da nas je sagovornik gospodin Milan napustio pre 2 godine, ove kadrove učinilo je još bitnijim. Ipak, njegov prijatelj i poslovni partner sa kojim je pomerao granice ljutine, rešio da se tu priča ne završi, nego da sa istim entuzijazmom nastavi da radi. Tako da možemo da kažemo da se u fatalnim začinima i dalje opasno ljuto krčka. Ovog puta upoznajemo gospodina Aleksandra Velimirovića, koji će vam odmah reći kako je njihova priča počela, ali i šta su vremenom otkrili. Započeli smo sa ljutim programom, čak bilo je mnogo ljutih programa, ali smo kasnije shvatili da nije, iako većina ljudi tvrdi da jede ljuto i da može da podnese ljuto, ipak na tim sajmovima i na degustacijama smo shvatili da dobar deo ljudi voli da preteruje. I onda smo u stvari napravili 3 kategorije ljutine za devojčice, za dečake i za čvrste momke. I tako su na šaljiv način naši domaćini kategorizovali ljutinu, a praksa im je pokazala da se najviše traže proizvodi srednje ljutine. Iako kupci očigledno imaju neke favorite, red je da čujemo šta se sve proizvodi. Fatalni začini uglavnom nude gotov prerađen proizvod. To je i bila ideja od samog početka da ne gajimo bilo šta, papriku, paradajz, pa da ga nudimo na pijaci. Nego da se to lepo, da kažem, završi, da se napravi jedan proizvod koji bi mogao da se koristi u kuhinji, u svakoj kuhinji. I tu imamo od vrlo blago ljutih stvari do ekstremno ljutih. I imamo slatki program i imamo neke mešavine slatko-ljutih. Znači, jedna od stvari koju smo uveli kao slatki program je džem od kestera, na primer, koji uopšte nije ljut. Jedna od stvari koja uopšte nije ljuta, nije ni slatka, bar ne previše, je paradajz sušen, dimljen u maslinovom ulju. Paradajz kao takav u sebi sadrži sastojak koji je u stvari 5. ukus. Postoji, ja sam do pre par godina znao za 4, slatko, slano, kiselo i gorko. Ali sam kasnije saznao da postoji i umame koji je zvanično priznat kao ukus pre možda nekih 30-40 godina, a u stvari ispostavlja se da ga ima relativno mnogo u paradajzu. Tako da ljudi koji vole paradajz, bilo u sirovom stanju, bilo u nekom usušenom, gde je taj umame možda iskoncentrisan više, imaju tu neku crtu da vole umame. Neko voli slatko, neko voli kiselo, neko voli gorko, jel? Pored izazova koje sami sebi namećemo i pomeramo granice ljutine kada degustiramo ove proizvode, uvek dosta toga i saznamo kada je u pitanju uzgoj egzotičnih papričica u razgovoru sa protagonistima fatalnih začina.
Te paprike su uglavnom, koje mi gajimo, su uglavnom tropske i subtropske biljke. Klima je takva kakva jeste, promenila se definitivno u poslednjih možda 10-15 godina i više liči na neku tropsku, tako da je gajenje ovih sorti, ajde da kažemo, malo jednostavnije nego recimo što je bilo pre 10-15 godina. U svakom slučaju, sama priprema za sadnju zahteva određenu pažnju. Mora to seme da se drži, odnosno kada se poseje, kada se stavi u kontejnere, mora da se drži na relativno visokoj temperaturi. Mi smo otprilike držali na nekih 28-29 stepeni temperaturu zemlje. I tada to seme najbolje klija i biljka bude najzdravija i najlepša, jel? Kada to već jednom dostigne, ne znam, nekih 10-15 cm, onda može da ide napolje, na njivu ili, zavisi od sorte, ili u plastenik. I onda može da raste i u našoj klimi. Ali te paprike imaju bitno drugačije ukuse od ovih paprika na koje smo mi navikli. Jer, ne znam, valjda je ta neka tropska i subtropska klima uticala da one imaju, eto, ajde, bitno drugačiji ukus. Tako da, osim ljutine, u tim paprikama može čovjek da uživa i u različitim ukusima. Oko 2-3 tone tih papričica se proizvede godišnje za potrebe prerade, reče nam naš sagovornik, i sve bez problema nađe put do ljubitelja egzotičnih ukusa. Ima tržište, ima, ajde da kažemo, čak i konkurencije. Ne bih da ih pominjem, ali znaju oni ko su. I pojavljuje se sve više tih nekih mladih entuzijasta koji vole ljuto i koji žele da pruže svoju neku verziju ljutine. Jer praktično vi sa tim sirovinama koje su, ajde, prilično su izdašne u smislu ukusa, mirisa, boje i naravno ljutine, vi možete, igrajući se, dobiti mnogo toga. Neka već utabana staza za promociju domaćih brendova su razni sajmovi, bazari koji se organizuju u većim gradovima, na kojima novi proizvođači ispituju tržište i upoznaju kupce sa svojom ponudom. Da li je to i dalje put za fatalne začine? Mi i dalje izlazimo i na noćne markete i na bazare i na sajmove i tako dalje, ali nije nam cilj da se time bavimo večno. Ideja je da se uđe u neke prodavnice, u lance. Definitivno postoji tražnja i u svetu i kod naših komšija. Tako da neki put razvoja fatalnih začina vidim kao odlazak i na druga tržišta. Da se definitivno spremaju za naredne korake koji će brend podići na još višu lestvicu, ukazuje i mesto u Banjanima gde smo se našli. Ovde će biti baza. Tu će, iza mene će biti podignut pogon u kome će se raditi prerada tih paprika i paradajza za sada. Vidjet ćemo, možda će vreme doneti još nešto, još neku drugu egzotiku. Sigurni smo da će iznenađenje biti, jer nam gospodin Aleksandar reče da se i sada neretko desi da tokom kreativnog procesa proizvodnje nastane nešto što nisu očekivali. S vremena na vreme mi napravimo nešto novo. E sad, dešava se, čak može se reći vrlo često, da nov proizvod nastane kao greška. Praveći neki od proizvoda koje smo
sa kojim smo već, koji je već standardan u našem asortimanu, tokom procesa proizvodnje, jer sve se to radi praktično ručno. Jel? Živi ljudi greše. I onda smo pre par godina imali proizvod koji se zvao fatalni promašaj, koji ne možemo više da napravimo jer ne znamo kako smo ga napravili. Imamo sos koji se zove Radostan dan, koji znamo kako smo ga napravili, ali je isto nastao greškom. Tako da ne sumnjam da će biti novih proizvoda i već imamo nešto u planu, ali da li će to nešto ispasti dobro ili ne, teško je reći dok se ne proba. Dok sa nestrpljenjem čekamo neke nove proizvode, do tada uživamo u ovima koji su već deo ponude i koje volimo. Zaista za svačiji ukus i prag ljutine ima nešto. Na vama je samo da probate, uplovite u svet neverovatnih egzotičnih ukusa i pridružit ćete se odmah zajednici ljubitelja fatalnih začina. A mi naredni susret sa našim domaćinom gospodinom Aleksandrom zakazujemo čim pogon u Banjanima krene sa radom.